Ako hoćeš, hvataš znak, vidiš jednu sakrizda, ideš do krsta gore, ali sporo sve to radiš. I sad priđi tamo malo da... Idemo tuda. Ali lagano se krećeš. I gledaj uvek u displej, ne znam gde gledaš ti. Pa ne, on nisi tamo treba da drži. Uzveselit će se pravedniku Gospodu i uzdaće se u njega. Uzveselit će se pravedniku Gospodu i uzdaće se u njega. Usliši Bože glas moj kada te molim. Usliši Gospode glas moj kada te molim. Premudrost. Čitanje iz djela apostolskih. Braćo. A u ono vrijeme podiže car Irod ruke da muči neke od crkve i pogubi Jakova, brata Jovanovog mačem, i vidjevši da je to po volji judejcima, nastojaše da uhvati i Petra i bijahu dani bez kvasnih hljebova, njega i uhvati i baci u tamnicu i predade ga 4 stražama, od po 4 vojnika da ga čuvaju, nameravajući da ga poslije Paške izvede pred narod. Petra, dakle, čuvahu u tamnici, a crkva se usadno mojaše za njega Bogu. A kada htjede Irod da ga izvede te noći, spavaše Petar između dvojice vojnika, okovanu dvoje verige i stražari pred vratima čuvahu tamnicu. I gle, anđel Gospodnji se pojavi, svjetlost obasja prostoriju i kucnuši Petra u rebra, probudi ga govoreći, ustani brzo, i spadoše mu verige s ruku. I anđeo mu reče, opaši se i obuj odeću svoju i učini tako, i reče mu, obuci haljinu svoju, pa hajde za mnom.
izišavši izađe za njim i ne znadijaše da je stvarnost to što anđeo činjaše, nego mišljaše da gleda viđenje, a kad prođoše prvu stražu i drugu, dođoše vratima gvozdenim koja vode u grad, ona im se sama otvoriše i izišavši prođoše jednu ulicu i anđeo odmah odstupio od nje.